Hoćeš Buljo, li hoću tude? Buda će on sjeti ne, sad nije. A gdje ćete mi vas dvoje? Ja moram vas... O, Buda ću. A ne mojete mi se razdvaja da ljudi... Pa neka od mene zdraviš, nešta i vi zdraviš i ljubi. Nije što je on ovdje, Boga mi baba je glava kuće. Dobro, malo sam ja, mate, ali baba je što na karu starišina. Ali ja ću dodat nešto. Ajde, čuje ni smeti. Priča. Babo je glava kući, a mama je brah. Ja znao sam, ja znao. A znaš kako? Tolke će glavu, jel? Čula sam skoro preko onaj moja TV, kaže, mama je dunjavuk. Ali jes džabe, mati nosa 9 mjeseci i do ga nahrani, ali stari, on je starišina. Našao Nismeta. Hoću tu se parkirat. Gdje si mi volan? Kako je? Koliko te puta gledam, vidim. Ja sam Čajlaković Nismet. Čajlaković? Nismet. Nismet. Moram naglasiti sa M, a ne sa V. Ima ni sveta, ni svet sam poznao, ali ni smet nisam. I to ću ti reći kako je, zašto je. Može? Hajde, bujdu. A gdje da siđem samo na ulicu, da kažemo gledalcima gdje sam? Ovo ti je žičara? Ovo je žičara. Jest, ovo je žičara. I žičara je gdje? Žičara je od nemile 12 km. Dobro. Znači ima 33 kuće. Ovdje sam rođen, ja jedini, tu sam i odrastao, tu sam sve, znači nijedne ove kuće nije bilo, tu, sve do 78. godine. 78. godine napravljena je tamo gore jedna kuća, iza ove tamo, pa je onda napravljena ona ovdje gore, pa su onda ove dvije ovdje. I vidi se na njima ono kao da su najstarije, ja, stara gradnja. Jeste, jeste, upravo tako. Od ovo je sve ovo ovako... Posle, znači sve negdje do rata je to nekako napravljeno. Imaju dvije iza rata što su napravljene. Znači, svega je 33 kuće. Ovdje. Otprilike odakle je narod najviše? Sve i Šerića. A, Šerić. Šerić, moram. Sve i Šerića odgovor sam. Moram lomići Šerići, Šerići. Moram lomići. Pa ja imaju dole, imaju imamo dole. Imamo Šerića kod Lukavca. Jeste, pa bio sam ja dole. Ja sam i u Srebreniku bio dole. Imam ja dole i rana jednog velikog. A baba sam, ne znam da li je živ, da li nije. Nismo se čuli odavno. Zvani Teča. Teča? Jeste. Smajlović. Što držao mlin? Jeste. Dobro. Ovo je Nismete moj. Od našeg poslovnog partnera, Javuz. Malo hedije. Da vas Allah nagradi. Pošto smo evo u ovim ramazanskim danima. Da vas Allah malo za tebe i za tvoj hanum. Da vas Allah nagradi. Mi ćemo spustiti mi. Ja. Nema veze ja. Selam Ali. Aleku, selam, konačno kad smo vas dobili, je nešto dobra maša. Maša Lami, šad? Maša Munira. Ja sam već saznao, ali evo, hajde upiti riz. Sam pakom, dobro nam je drijeva, sve kisla da... Evo, evo ti jedan poklad. Evo Munira, malo i hedije. Niste, treba nešto vine, vi ste nama poklad. Ništa, hvala vama. Hajde, burom. Ovo nam je, kao što sam već rekao, i, znači tu Nismetu od našeg poslovnog partnera. Buljo, hajde, Buda će on sjeći, nisam snimati. Ali gdje ćete mi vas dvoje, ja moram vas... O, Buda ću. A ne mojete mi se razdvajati, da ljudi... Pa neka od mene zdraviš, nešta i vi zdraviš, ljubi. Za
svečani dan kad 50 godina zlatni pil. Koji je dan tačno? 2. aprila. 2. aprila. Ali ću produžiti i za Bajrama. Ja. Dobro. E, tada ćeš biće dobro. Znači, biće ništa. Tada. 50 godina. Da nismo nikad došli do zakačka, ako vjeruješ. Maša, ali je. Evo. Maša. Bujrom. E, hoćeš... Sara, ako možete mi vas dvoje zajedno. Idemo donijeti. A ja bi sjeo preko puta. Ja bi sjeo preko puta, vas dvoje zajedno. Hajde, ima veze, hajde mi put. Tepaš na kafu, niste ja započeo s tog, da raz mut pa ponese. Nek ste vi nama došli, Maša, ja... Allaha mi, ako ni meni sad se sadam, da i meni i njemu. Ja sam ovu seriju gledam, ovaj kanal. Hvala te, živa i zdrava. Ja nemam šta više, to je za mene, kaže ništa. Nemoj reko ništa, bogat, ja ovo, sad ću tebi zanim pa tebi. Ja ovaj o, kanal. Evo, meni je ovo dobro. Meni je dobro ovo. Jedna fotelja bolan. Tu, ja sam za sebe tu, ja, sklon to, nisi. Ona, pošto ne mere ovaj... Morem ja, elhamdulillah, koje su godine, ja sam dobra. Onda ovako, Mira moja, koje su godine, halali, žensko, ne god. 70. Sate 69. 70. Sve da mi tvoja žena, kada nisi vidio kako cura našao. Nek se on ne hvala, zdrav nisi bio, ja kad vas vidim, ja kažem niste jedno šati. I volila bi da umre sad moj sin, da mi je sin, ali radi, zvali smo ga. Dobro. Ovaj. 50 godina braka znači evo za koji dan. Da. A mi smo vas pozvali kad... Sin je jedan. Sam jedan. Jedan. Jedinjak. Nijed više djeci. Imaju tri čerke. O, ja mislim. Ja, tri čerke. Četvora djeci, maša. 22 unučari. Jest. Čekaj, moj, nismo da se pomakne iz mjesta. Maša. Ali da vam rekli, neko mi pinam dok su i svi zdravi živi, komštije smo sve dobre, maša. Ja imam. Ja nemam šta, nemam riječi. Svi su dobri. Sa svima sam dobar. Amin, yes. Kad njima nešto treba da im pomogu, ja razumijem se o svemu i ovako i o struji i o svemu se razumijem, pa onda oni mene zovu da im nešto uradim i ono. Ja sam saznao u Nira da je oko. Nismet rođeno ovdje. Jesam. Znači ja i ti se udala i ovdje si cijelo vrijeme. Ja sam izbistite, ali da izvineš, halal, ja sam iz Žaznog polja rodom. Dobro. Ali mama mi je se udala u Bistricu, ja sam mala, ja sam u Koliće išla u školu dole. Kad dozvoli jedne Koliće školu. Bili ste vi koja sam gledala? Bio sam u Koliće. I ja sam tude u školu išla, ja kažem, ja ne znam, oca nisam zapamtila. Ne znam babu svog. I mama mi je umrla, ja ne znam koliko ima godina. A odakle je mama došla? Ona je iz Dubravice ozdola. Ona je iz Dubravice. Ja, jes rodom iz Dubravice. Da. I prvi rat je, kad je bio otišao i čovjek u armiju, u vojsku, nije se ni vratio. Dole ima dvoje djece. Da, to su što. Ja. Da. I dole je imala dvoje djece, onda se udao u Žezno, poje za moju babu, ja svog babu nisam upamtila. Ozbiljno. Ne znam ga. Ali volila bi da imam babu. Ja kažem svoje djece. Baba je glava kuće. Nije što je on ovdje, Boga mi, baba je glava kuće. Dobro, malo sam ja mate, ali baba je što no karo starišina. Ali ja ću dodati nešto. Ajde, čuje nismeti. Priča. Babo je glava kući, a mama je brah. A znao sam, znaš kako? Tolke će glavu, jel? Čula sam skoro preko onaj moja TV, kaže mama je dunjalk. Ali jes džabe, mati nosa 9 mjeseci. I do ga nahrani, ali on je starišina. Od prvog dana za mene. Moj šadi, kad ja te pričao svoj doživljaj, 3 godine imao sam šta pričati. A eto, moj nismete... Niste vi nama došli. Neko ovo nije, ja ću reći, ovo je prvi, ali nije znači sigurno zadnji. Ako Bog da. A eto i taj pije, pošto je uskoro, znači... Ako Bog da. Ako Bog da. Znači ja već imam pozivnicu. Ako Bog da. Evo nam čeka da me zovneš. Ne moraš da ne moraš. Sad ćeš mi javiti tačno. Ja, ja. Ali ti za Bajrama ću reći. Ja, ali eto Ramazan je. Ramazan je drugi, da. Ja kažem da me Allah sam, da mi sam zdravlja da ispostim. Ja kak sam za sve uznala, sve postim. Klanjam svoj namaz i ja imam Ramazan, i djeca bilo bi tečno na onaj dan, ali pošto je Ramazan, moram... I djeca mi klanjaju. U mene sve 4 su nikao bile stavile, ali da ga Bogom nisu skinule. Ali tako, a Bože moj, svaki mogu samo pitati,
Znači, onako matematika, pa nama prosta, 22 unčadi, četvro djeci. Ja. Jesu se raspodijeli tu po petro, šestro, kako je to? Upravo tako, pet, šest, usina mi je dvoje. A usina je dvoje? Troje, jedno je onaj... On je se i najzadnji još, on je najmlađi. Znači, čerke imaju... Šest sinova ona u Sarajevo. Po šestero, jel, sedmero djeca. A ova što je u Zenci, petero. Ova ima što je u, tamo u Kanadi, sedmero. U Australiji, u stvari, da. Ona ima osmero. Sedmero, nisam čuo. Sedmero, osmero. Ljudi, to je rijetkost, to, ja pretpostavljam da su vaša djeca, znači, pošto vam 50 godina uskoro brak, znači, vaša djeca su mlađa od 50 godina. Pa jes, rijetkost je, viš. Rijetkost je ova, tu generaciju sa... Toliko djeci. Ova najstarija, ova najstarija, 40. Mi suski se vjenčavamo. 49 godina ova najstarija. Ova ima 46. Da. Ali hoću reći, znači, rijetkost je ta generacija da ima više od dvoje djece. A mom je Amelu 41. godina, sad će biti krajem 12. Kad bila puni 41. godina. Jer obično je danas jedno, dvoje... Nikad mene nije ili, djeca ili ne, neće ni jedno ili tam vam. Djeca su bogatstva. Da. Ali slušaj, u mene oca je bilo 15. Eto vidiš. Mas je 15. bio. Maša, i to je novo ispuna kuća. Od bila. Tih 15. ostao sam sam ja i još jedna sestra, moja sve pomrla. Aj, žal. I još jedna informacija, ja sam sad ostao najstariji u svom prezimenu. Vidio da sam ti s mapakom, vidio sam ti s mapakom, ja sam se udala, sve pokiše došla, ja sam izvestrice, sve pokiše, s velikom napakom. Šta? Da mi lako Allah do groba da ne uvijek. Šta drugo, da kažem, dok je u mene otac. I volim što ste nam došli, meni ne treba bolja blagodat. On je bio šumski radnik, znači u šumi radio kao sjekač, do negdje... Dok se nije oparila pruga, jer ova cesta je bila pruga. Uh-huh. Ona uske tražice, jel? Jeste. Što su vozili konji. Ah, tu je poz... Do konji voze, da. A od ozgo idu slobodnim padom i bio je brenzer koji je... Kovočnica, da. Kovočnica, da. Tako. Znači, to ti je bilo sve negdje... Zapamtio sam kad su parali. A parali je šta? Skidali je? Skidali. Dobro. Pravili dobro, cestu. Dobro. I tada su počeli hodati oni čepeli kamioni, uh-huh. Onda oni federali vozili šum. A žičara je dobila ime kao žičara. Pošto je s one strane tamo brda prevlačila trupce i drva. I istovar je bio tu dole gdje autobuska stanica. Znači, ona je služila za transport? Yes, transport, zračni transport. Da. Znači, u mene otac bio tu radio na toj stanici. Kad je se to deformisalo, kad je taj Švavo, Austrijanac, šta li, Viktor Hajek, dobro znam, on je bio kao direktor te firme. On je imao kuću tamo preko puta do neku malu kućicu, gdje je ona kuća na desnom stranu kad si prije mosta ovdje višao gore. Dobro. On je tude imao kućicu i tude je dva sina rodio. I ta su dva sina dolazila negdje ovdje u posjetu mom ocu. Negdje 79. 80. Pa 79. Dolazili u posjetu da vidimo oca. Oca da bio živ. Mati mi je umrla 80. 27. aprila. Prije Tita na 7 dana. A otac je umro 78. Znači, potom je dobila ime žičara. I tada se zove žičara. A ima žičara i na ovoj strani, a namo tamo u Zovrenu, prema jezerima. I tamo zovu žičara, zato što je bilo i tamo
A je li tamo nastalo naselje kao ovdje? Nema naselja, eto ono zovu žičara. Eto, da, da, a ovdje tako, pak i vam. A ovdje je naselje, a ovdje je bila samo mog oca kuća, eto ja sam tu rođen, znači, u stvari rođen sam ondje u onoj ravni gori, da se pokazivo gdje je bila ona pukotina. Da. Mi da. Smo ondje gor najprije imali jednu malu, kao čobansku kućicu i tako da je to ovaj, tu sam rođen i omar je otac tada radio u Jesenici, gore, šumari, kod travnika ja. I došao ti je on ovaj, na odbor, na taj slobodan dan, a ona nije, u mene mati nije rekla da je ovo kupila od jednog izvjestica Hamida Kruške i ovoga sa, kako mu je bilo ime, Hamid i Hasan, od nja dvojci. I kad je on došao, već ono pred Jesi, znaš, kaže žena, hajde, treba prtat djecu u Šarićima, mi smo imali gore u Šarićima kuću. Dobro. To je starinska kuća, ona čardaklija. Kaže, ne idem ja ovdje. Ne idem ja ovdje, ja sam kupio. Ba joj, kaže, ženo, ta je tebi, butle ćemo isplatka, ja sam već isplatila. Kako? E pa vidi sad, ova strana, vamo, čitava što ti ja govorio. Svekrana. Bila je. Ona bi, bo dobrena bila. Aha, dobrena, nisam tu. Je dobra, prava. Ona, vidiš ovu stranu ovdje gore. Znači ovo sad, ono je bilo golec, ono izgorela. Zove se izgorela zato što je sve ono bilo izgorlo. Nekada. Ja, nekada. I onda je tu, u toj izgorjeli, bilo je ogromno maline, jagode. To je sad ova šuma? Jeste ova šuma gore, ba, ova strana. Znači nije ta šuma starija, možda... Pa nije. 60 godina. Ma tu negdje, možda oko 60 godina, je ona stara. I ona ti je na toj maline i crnoj kupini. Zaradila. Zaradila taj novac, jer je svaki dan išla, a otkup je bio na Bističaku dole. Znači vrijedila je ta malina i kupina i tada? I tada je vrijedila. Pa... No, ona bi po pun zepet naberi. Metne najlon u sepet i ona u taj sepet pa po 50 kila snese od ozgo na leđima i odnese na Bističak. I tako je bilo konstantno svaki dan. I da je od toga isplatila ovu zemlju. Ovo sad je kuća. Ovdje je kuća i ovo je džamija. Ovdje. I to je bilo vaše? Jasno, to je bilo moje, oca. I ovo ovdje, skroz sve. Znači, ovdje je bilo u komadu, znači negdje oko 50 uluma zemlje. Sve je to ona kupila od maline i kupine? Iskrčila i kupila od maline i kupine. Mogu misliti oca, kad je saznao. Kad je on to saznao, znaš, kad je ona njemu rekla ja sam splatila, ugotovo. Na maline, na jagode. To je ono kao dodatna zarada, jel li? Pa, slušaj, u mene sad, rekao sam ti kako su me skinuli sa invalidske te... Nema, pemzije, a u godinama, ja, sam me to boli. Znači, radim, malnu radim, jagodu radim, vrgan radim, borovnicu radim. Odje mušu, šta ću ja žena ovako, gdje ona ne meže sa nogama. Moram ja, ja kad odem, ja se najdem one have, tako ne vidiš. Još čisti zrak. Da, ono, ti da vidiš tamo. Snagu, da, evo. Ljepota. Koja je to ljepota? To je cesta, nije to kažu, nema da je ovo, je cesto, milina. Sa svojim autom, direkt. Znači, nema ništa, znači, na lice mjesta je ostavim na cesti, ne dam ja njoj ulazit u ovoj, ne mene za kola, ono je dobro pokušao. Ma moram ja pula, koje se meni godine pala tebi kad sam ja vlada, koje su godine? Ona lijevo, nisam. Lijevo mnogo ne može nikako. Pala te, što kažu, nije da me boli. Ali dobro, alhamdulillah, opet sam ja... Jesi ti zdravlja slično, šta preživeli ste slično? Ja sam imao dva srčana, utužno sam bio dva puta. I možda i te, pa odrazvojim se na vid. Aha. Na spavanju. Normalno lego,
ovaj, kad sam ujutru ustao, rekao žena, ja nešto isto oko najlon da gledam. Šta je, a ne boli mi ništa. I ništa ne znaš, da se desi. Nemam ja pojma, ništa, sam normalno ujutru ustao, ništa, ali ja, vid, ali ja vidim ovaj, isto oko kroz najlon. Koji je munira? Čeka, nešto, da, samo da čujem. Šta neće poslušati? Neće on mene poslušati, ovdje je bio kad nam jedan traktor dovukao veliki kamenčara, veliki. I on, nemoj ni sveta. Jel ko momak? Hoću, ne mereš ti ko prije, kad za hertu dana, kaže, ženo, što mene nešto da iznete boli. Jel dobio bruk? Što mi neko sad to govoriš? Kad sam ti ja govorila, nemoj čovječe, hoću da izviniš, mislim, ja sam starija žena. I on je ošao jedan, našao prvog, našao kad ti su moj dozu, Persoga, sad nije u redu. E, našao drugo, on sad nije u redu, mislim, ja sam u godinama. Ali sad opet treba još dvije operacije. Ej, baš. Nemoj dizat, nisi ti više nekadašnji. Šta, došao mi je kamen kad su bile poplave, pa su oni mi dovukli pijeska da bi ja nasuo tu dranažu, da bi nasuo. U tom pjesku je došao meni kamen koliko je sto. On je ove boje. I on je meni tako bio interesantan. A to je teško. Šalje. Pa Bože me oprosti ako nije imao ton u sebi. Nisu da pomako. Pa jes ga prevrnuo tri puta i to mu je dobla bruka. Prevrnuo tri puta istiru ga vamo. A eto i on je te prevrnuo, znači yes. Dva puta, tri puta. I nije svoj sad, ja mislim moj čovjek, a nije. Sad opet nije dobar. Odijem ti na prvu operaciju, nosio sam ja to, ja sam to vukao godinu, dvi dana. Trpio. Ja. I odijem ti ja i kad sam ošao na operaciju, došao meni doktor odmah posle izlaska iz sale. Kaže Čajlakoviću, nisam te uradio dobro, pogrešku smo napravili. I to da čujem da doktor hoće reći. Pogrešku smo napravio, ja lično, ali kad zaraste rana ponovo ćemo. Ja, da ne dira odmah. Mene je razdutio. On je plao. Ja sam odmah skočio s kreveta. Neš ti mene mesaru više raditi, daj mi otpusnicu, piše do kuće. Isto to je znači za pol sata. I ja sam onako skočio i odijem dolu u podrum, pješi, uzmem svoju garderobu, vratim se gore. Nije to dobro. Hajde, vlan, nagal. Prinagal, navio 50 godina, ja sam sve njegove. Mene više dirati, mesare više, neće dirati. Neće me poslušati. Otpusnicu piše. I on me napiše otpusnicu, ja onako polako, pješi je dovoljno kapiju. Ja sam onda kod Amela bio. Uzmem taksi i tamo. I jednaki sam ja sa ženom i na autobusku stanicu i u autobusu kući. Sada došao kući, ima neka krvna svestra. Pa neće me poslušat. A imamo komšije ovdje, evo ovdje jedna reći, druga je vuku sve na prebijanju. Spasio. To je još veći belaj, ovaj. Ne dam ja opet sebi dokazati, ja, kad u nešto uprijem kod sivonja, nije to dobro. Pošto je ovo već ide ono zima, nema drva, nisam bio ni drva pripremio, nisam ništa, ja motor koji... Idemo na komši, ovaj mesin. Ne znam šta znači operacija. Šta to radiš? Sazna je to, jel? Još ne znam. Šta to radiš, nesrećo? I sad me neće poslušati. Jel ti spritko znači? Još. Ma idi u kuću, nesrećo. Ovo reš, ja u kuću da imam drva, nemam drva. Ma ima koliko ima, alhamdulillah. I ja, šta ću ja u auto i stranu. Kad ovaj dol, ovaj jedan sev dol na lani gdje je razgrnuto ono sad, gdje onaj hoće praviti nekakvu centralu, nešta, šta hoće praviti. To je bilo njegovo zemljište. Ono, krčio i sad imao li drva, svakaki ovdje. Gdje ćeš rođak, reko, ode u drva. Ma daj, bolan, kaže, šta će? Gledano ti kaže, kamar drva vuci. Ja tu kamar drva dovučim kući i ovdje porižem i ono, moj šta. Kad je bilo sutrada. A Bog dušu, Bog je neće. Ponovo dola, lajte dola sam u nebili imao Lara Metelja ovog nijaza. Dobar je bio,
Bebija te odvukao, ja. Tri puta gola od djene dadne. I doli, i on je to prebio tamo vamo, je to nije nešto, Bog zna, ali ima jedan posledice te. Onda opet posle, nakon tri mjeseca sam ovo otići, onda ovo je uradio. Tu cistu i to je uradio, ja neka vodna cista se nabacila. On je uradio, nemam problema s tim, ali imam problema ovo što on nije uradio kako treba, ili nije nekak je pokupčo, nešto nije, uglavnom nešto nije uradio. Dok je on sam rekao, nije dobar dok je on sam rekao da nije. Da izvini, nije to, ali isti čovjek. Pa kak, ja nisam što od juče, meni koji su me, ja znam sve. Faktički ja sam rezan jednom, dva put, tri put, četiri puta po preponama. Eto vidiš, no, dobro sam rekao, ti ga tri put prevali, on te četiri put. Ja, četiri. To je kamen bio sila. A je bio jak munira kuku? Ali bio je ona, nije trebao da me je poslušao, bio bi sad dobar čovjek. Nije me tio poslušao. A ti, kakvog si ti zdravlja? Ja sam što ti će unutrice, une unutrica dobra, ja nemam šta reći. Aj noga, što kao to mene, ona mene ne boli. Ja. To nije to ništa. Ne može. Ja sam, elhamdulillah, opet. Vodio sam ja svudi, nema šta. Koje su godine, ja sam opet pala vama kad sam tako mlada. Ona imala 85 kila. Ja sam kad sam prvo dijete rodila. Dobro. 85 kila. Evo je sada. Godine, i opet, elhamdulillah. Kaže, ako si debel, kaže, sve ti pali. Ako si, ja sam ne stijem svoješno, ja sam elhamdulillah opet. Bitno je kako se čovjek osjeća. Ja sam dobra, što tiče unutrice, dobra sam. Ona što tiče vamo, gore sve u redu, nije tlak 120-80. Kucure? Nikad u mene tak nije išao u vrtu. U mene ne moram ga oboriti dalje od 190 na 160. Živiš, znači s visokim. Pa ja živim, tako živim, ja imam tableta tamo. Ide reka čoveče doktoru, ide, kaže šta, pa moraš ići. Ja malo se najbolje ljeti osjećam kad odem u prirodu. Malo zabaviš se tam, bam, gor dođem sa njom, popijem kahu i tako to, eto ono. Pst, da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.